Došao kupac u apoteku i pita prodavačicu. Dobar dan, da li imate lekove za smirenje? Ko je? Ja sam. Da li imate lekove za smirenje? Danas nosim Calvin Klein gaće. Jeli, da mi je znati čija on nosi? Čujem da otvara nova ordinacija. Da, bio sam. I šta ti kaže doktor? Pa 200 evra. Ne to, šta imaš? Pa 50. Ama ne to, mislim, šta ti fali? Pa 150 evra. Slušaj vic, brate, kaže Perica Ivici. Dođi danas kod mene, brate, nema nikog kod kuće. Kaže Perica, može. Dođe on posle škole i ovaj kuca, zvoni i ono stvarno nema nikog kod kuće. Da li imate došao prodavac i pita apotekarku. Dobar dan, da li imate lekove za smirenje? Ko je? Da li... Ja sam. Da li imate lekove za smirenje? Došao prodavac u apoteku i pita prodavač. Dalje ovo smeš, budi ozbiljan, može? Može. 3, 4, sam. Danas sam u Bogu... Danas sam u no... Čekaj. Akcija. Brate, čuo sam, pa ne mogu. Brate, čuo sam da se otvorila, ne mogu gledati. Brate, znaš šta sam čuo? Otvorila se nova ordinacija. Da, bio sam tamo, bre. I šta kaže doktor? 200 evra. Ma ne to, mislim, što si bio, šta ti fali?